Čuo sam sada da si ti zapravo postigla isto jedna od najboljih rezultata u klubu. Možeš da me podsjetiš šta je sve to bilo? Finale Beogradskog mastersa i finale Srpskog mastersa. A i na prvim kategorijama čini mi se da si imala super rezultate. Pa 12 u zadnjih, pa možda 2 meseca nisam ni igrala, više sam igrala 14. Tako da baš ne mogu sjetiti koja mi je bila poslednja 12. Pa znači jesi zadovoljna ovako kad pogledaš cijelu sezonu i tako? Da, zadovoljna sam. Dobro. Hvala ti. Kristina, reci mi, kako si ti zadovoljna ovom letnom sezonu? Pa dobro, mogu još malo bolje. A ovde, kako je bilo na ekipama? Ajde, to sam malo pričao sa Nemanjom, vašim trenerom. Prvi meč koji sam odigrala je bilo, ne znam kako se zvala. Iz kog kluba? Dinamo. Prvi sad sam izgubila 6-0, drugi sam... Pobjela 6-2. Da, 6-2 i u trećem setu 6-2. Ona gledala me pa zato znam. A kako je to bilo iskustvo da putuješ sa drugaricama i sa trenerom? Ti to se svidalo? Da. Nije bio problem? Nije. Bez roditelja i to? Naravno. Dobro. Majo, ti si takođe bila u Čačku? Da. I kako je tebi bilo? Pa, mislim, meni je bilo dobro, ali mogu uvek bolje da bude, mada ja sam imala i ove cele sezone sad letnje problem s povredom. E, to sam čuo sad od trenera Zorana, aha. Da ti nisi tu mogla maksimum da pružiš. Ne, imala sam taj problem, na kondiciji sam pala i onda sam imala taj problem, mada nije toliko rana bilo problem, nego se posle inficirala, pa je onda i to pravilo problem jer sam neprestano igrala sa nogom koja je bila zatvorena. Aha, aha. Pa zato. Da, da, da. Dobro, a znači rezultati su opet u skladu s tim mogli biti malo bolje, ili tako? Da. Dobro. Andreja, reci mi, ti si od skoro u klubu, ili tako? Da. Kako ti se dopada i s kim ovde najviše treniraš, od drugarica i od trenera? Baš mi se dopalo, ja sam i pre ovde trenirala. Najviše za sada treniram sa Taram i Kristinom. Nina. Dobro, a od trenera? A od trenera? Jesu oni menjaju? Pa, za sada sam igrala sa Zokijem, Raletom i Lukom. I nekako, mom tati i meni se baš ističe neko Rale, baš mi se sviđa. Super objašnjava i ja vam sad zamolim da me nauči servis. E, dobro. A samo me podsjeti, što se tiče rezultata, koji su bili najznačajniji u ovoj sezoni? Pa... Možeš da se sjetiš? Da. A sad na Mastersu u ovom Beogradskom, kako beš? Pa nisu baš bili neki pozitivni rezultati, mogla i bolje. Ali ja tu jedna 40. Polufinala na Paliću. Aha, dobro. Ali kad bude ovaj servis, to će biti još... Da. E, Teodora, ti si i danas igrala Masters, je li tako? Da. Osvojila si 6. Masters. Da. I, mislim, kako si zadovoljna ukupno nastupno? Pa, zadovoljna sam što sam pobedila Anju od koje sam izgubila na Partizanu. To je bila prva kategorija, tako? Da. Ovako, ono, ipak je vetar svima smetao, tako. Kako se ko navikao, tako? Da. Ja, mnogo je duvalo, ono je danas bilo strašno. Aha, a što se tiče cijele sezone? Osvojila sam drugo mesto na Partizanu i u Dublu i u singlu prve kategorije. U Cinju Dublu, izgubili smo u polufinalu, Banjicu sam osvojila. A ja se sjećam to u Partizanu, da te je bodrila Kristina, bilo je jako vruće, ali tako? Ti to značilo? Pa da, i ja sam nju bodrila prošli turnir, pa ona došla i na... Ja, mene je bodrila na... Partizanu, druga kategorija. Svaka čast, jer stvarno je bio vruć dan, onako, i raspust i tako sve, tako da, odlično. A tvoj utisak iz Čačka? Pa, meni je bilo zanimljivo, pogotovo zato što nisu bili naši roditelji tu. I zato što smo išli sa Nemanjom. Malo onako opušteno? Da, prvi put nam je i onda, kao... Nije loše. Pa da. Autobusom ste išle, to ništa nije smetalo, tako? Pa, ne. Aha, dobro. Simona, reci mi, kako ti si isto od skoro tu i kako ti se dopada atmosfera na treninzima? Pa super je, njih sve znam i baš mi je lepo ovde. Ovo mi je prvi trening ovde. Aha, ti znači malo gledaš sad kako će biti. Da, da, divno je, super, stvarno, gajte se ekstra. Da, znate se vi odranije, ali sad ćeš vidjeti kako to na treninzima izgleda. Da, dobro. Hvala vam puno i srećno dalje na turnirima i u zimskoj sezoni. Hvala.
sa kim ovde najviše treniraš od drugara u, pa, u grupi? Najviše treniram s Vladom od Očaka i počeo sam treniram sa Lukom, iz Vlata treninga. Treniram i sa Teodorom, Majom, Stinom. Od trenera? Ima sam sa Raletom i Nemanjom, sa Sakićem, a najviše Zoki. Jer su to uglavnom grupni tenzir ili ima i ti? Da, nas dvoje. Dva igrača, jedan trener i ponekad i ne. I šta najviše voliš na trenizima? Koji deo, recimo? Pa, prebacivanje, servis. A ovo je mali tenis? Da. Hvala ti. Vlado, reci mi, znam da si ti ove godine stvarno imao dobrih rezultata, pa ako možeš da me podsjetiš. Pa, igrao sam finale Topaka 12 godina u februaru. Onda sam osvojio sam privilege krajem marta i početkom aprila. I onda sam u julu osvojio turnir Dani Protavasa u Pančevu. Aha, dobro. A posle jesi se takmičio nešto? Pa jesam, ali sam prestao 12 igra, igra na 14 godina. Dobro, i sad si ono ulazno godište, tako? Da, ne, izlazno sam u 12. Ali, da, do 14 si... Da. Reci mi, što se tiče treninga, ovde s kim najviše treniraš? Pa treniram najviše sa Raletom, Stakićem i Nemanjom, a rijetko kad imam sa Zoranom. Hvala ti. Sa Zokijem uglavnom imao sam par treninga. A od drugara? Pa za sad sam najviše sa Lazom. Ali se ti takmičiš? Takmičim. U kojoj konkurenciji? Koliko imaš godina? Aha, dobro. Hvala ti. Andrej, reci mi, koji deo treninga ti najviše voliš? Pa, servis i fashion tracking. A od trenera sa kim ovde radiš najviše? Pa, sa Nemanjom imao sam par treninga sa Zakijom. Dobro, hvala ti. Pa, no, radim sam, ali od zime krećem da radim sa Andrejom. Šta, uglavnom znači individualno? Da. Aha. E, se ti takmičeš? Takmičim se i sad počinjem 14, završio sam 12. Dobro. Momci, srećno na svim turnirima i kad uđete u balon, takođe da bude puno uspeha na turnirima zimski. Evo nas posle nekoliko meseci ovde u klubu, možeš li mi reći kako si zadovoljan proteklom letnjom sezonom, rezultatima dece i uopšte situacijom u klubu? Evo da vam iskreno kažem, jako sam zadovoljan. Dobre su rezultate napravili ovog leta, ove sezone. Nadam se da će nastaviti tako u zimskoj sezoni sledeće godine. To ne bi uspeo sam, da mi nisu tu moji mlađi pomoćnici, moji bivši igrači kao sad budući i sadašnji treneri. Sad ćemo malo njih da mučimo s pitanjima. Koji su doprineli i oni tim rezultatima. A što se rezultata svih tiče i ovih svega, idemo napred. Idemo dalje. Da, ja ću i decu pitati detaljno, znam da i na ekipnom prvenstvu i na pojedinačnih rezultata ima odličnih. Da, imali smo dosta uspeha i na ekipnom prvenstvu, i jednom i drugom, i regionalnom i saveznom, i na pojedinačnim rezultatima, tako da ne bi sad imenovao nikog toliko, tu su, mislim, vidjet ćete, razgovarat ćete sa njima, tako da... Da, svi su dobri, ne mogu nikoga da kažemo, da istaknem toliko u jednoj priči. Najveći rezultat, opet da kažemo, koji do 12 godina je Mihaljević Tara napravila. Ona je bila druga i na saveznom i na regionalnom, da, mastersu regionalnom i saveznom. Ona je napravila... da kažem, do 12 godina je jako dobar rezultat. Da, i na prvim kategorijama je bila odlična, da. Finala ima. Ovi ostali su, znači, Miliš Teodora i Miščević Maj, Dimitrijević Kristina, što se tiče, znači, evo sad i kod nas je Gali Noa, oni su stvarno napravili dobre rezultate, tako da, mislim, opet kažem, ne izdvajam nikoga, stvarno su dobro, pravimo dobru ekipu što se tiče ženskog tenisa. Što se tiče muškog tenisa, evo sad imamo Vladu Jankanja, koja je tu stalno kod nas. On je isto imao i finala i titul. Da, imao i od toga. Tu je došao nam Andrej, došao nam je Vuk, došao nam je Relja, to je Lazar, isto Nikolić, oni su svi tu, da kažemo, neki koji su
koji grade tu ekipu i tako dalje. Tako da je sad predstoji da muška ekipa malo da napravi da takav, konsoliduje. Da, i da napravi dobar rezultat kao što je ženska ekipa. Da, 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 da im budu takav, da im bude uzor, motivacija uzor. Tako da, eto, ali sve to ne bi bilo toga da nisu, kažem još jednom, moji bivši igrači s kojima sam ja radio, koji su bili jako uspešni. Tu su Luka Stakić, Ristić Rasko i Nemanja Mitić, moj mlađi sin, koji jednostavno na kraju će biti da preuzimaju oni... Da, i oni grade svoje trenerske karijere. Tako da mislim da sada to uspešno radi. Sad sa njima, to šta oni kažu, da li su zadovoljni, da li nisu zadovoljni. Sad ćemo da vidimo. To je cijelo. Hvala. Nemanja, da te pitam, vidio sam da si bio, da si putovao sa devojčicama u Čačak. Pa kako je to bilo? Išli ste autobusom? Išli smo autobusom kao tim, bilo mi je super. Znači, jesu slušali? Jesu, ako nisu, bili smo baš tim. Prošli smo prvo kolo, drugo, malo lošije smo odigrali, ali nema veze, držali smo se zajedno, to je bitno. Aha, ja sam isto bio tamo, video sam da navijaju jedno za drugi. Tako je, bodrile su se lepo, jako sam zadovoljan. Jel misliš da je to, kako bi rekao, timsko takmičenje njima znači u nekom pogledu da je to nešto novo za njih? Pa može se reći da jeste. Može da im bude neki podstrek da napreduju i na individualnom planu. Tako je, može. M kao osobe, M kao tim, jer vuku jedno drugo. To je jako bitno. Znači, ja sam stvarno zadovoljan kako su se one ponašale tamo. Slušale su me, slušale su jedno drugom. Da, znači baš kao tim. Baš kao tim, da. Hvala ti. Ništa. Rastko, reci, da li postoji određena grupa s kojom ti radiš ili onako se vi menjate sa decom? Menjamo se, jednom radi Luka, drugi put Nemanja, dobro, doduše Nemanja ima svoje igrače, ali doduše ja i Luka najviše se menjamo, to je par devojčica i muška ekipa, sad manja, zato što Nemanja ima dva igrača, ali dobro, tako da ono. Reci mi, ti si se opredelio za trenerski posao i nalaziš li sebe u tome? Kako ne. Pa u tenisu sam već 10 godina, tako da to mi je struka. Da, kao igrač, sad kao trener. Studiram DIF, tako da mi to dosta pomaže oko ovog posla. Sada u praksi možeš da ispitaš te teorijska neka znanja. Tako je. A kako oni, da li nailaziš na, da li si zadovoljan njihovim napretkom i tako kako slušaju? Od dece? Da, da, da. Igrača? Da, da. Naravno, kako ne. Što više slušaju, to je bolji rezultat, kako ja kažem. Da, da, da. Tako da vidim napredak, do duše, kad smo krenuli da radimo s njima, po meni su oni baš napredovali. Sad, da li grešim, ne znam, ali tako ja vidim. Vidjet će se i na turnirima. Tako, turnir je pokazatelj toga. Hvala ti. Luka, da, isto je pitanje otprilike i za tebe. Ti si se takođe opredelio za trenersku karijeru, da si se bavio tenisom? Da, bio sam takmičar do svoje 18. godine. Sada sam postao trener, radim sa ovom decom i sa muškom i sa ženskom grupom. Najviše pojedinačno, oni se trude, uporni su. Mi pokušavamo da izvučemo iz njih. Jel misliš da to što ste vi, kako bi rekao, mladi treneri, da je to njima nije neki hendikep, nego im je možda i ovako zanimljivo što niste predaleko od njih po godinama? Nismo mi toliko baš stari od njih i po igri smo tu negde igrali taj sličan tenis kao i oni pre nekih 5 godina i onda možemo u tome da im pomognemo. I da, vama je poznato sve šta im kroz šta prolaze. Na tim turnirima. Eto, hvala vam i srećno dalje sa trenizima i sa decima. Hvala puno.